Dugo su pa i bili u ljubavi. Gagi Džogani u igri istini dobio mogućnost da postavi pitanje, uputio ga čerki Luni Džogani. Dok se bila tamo u pola u zatvorenom hotelu u zatvoru, kaže mi da li si razmišljala o tati, mami i ovaj sve šta se desilo, da li smo ti bili u glavi. Šta si razmišljala s obzirom na to da si razmišljala na Stefanu, upitao je Gagi. Pitaj... U kakićima se više dobacila na Bela. Razmišljala sam o dosta stvari, ali nisam mnogo razmišljala o tebi, mami. Razmišljala sam kako da se ne svađamo, muka mi više da se neko meša, da mi neko priča kako da se osjećam. Naravno, imate pravo kao roditelji da kažete svoje mišljenje, ne želim da se kidate, jer ja sam ovakva kakva sam, ne želim da menjam sebe, pričala Luna. To je divno, to je prelepo, to sam i zaslužila. Ovo ti je odgovor na pitanje da li ćeš opet da doživiš to isto, karma je k, dobacivala je Anabela. Evo, ja sada ne mogu da odgovorim na pitanje jer vi dobacujete, ne želim da budem vezana za vas pupčano vrpco. Razmišljala sam o sebi i nekim mojim postupcima, odbrusila je Džoganijeva.